Zdravo obojici, volim da vas slušam i slušam svaku emisiju. To volim da čujem. Sale, pitaj Mireta, šta je manje zlo, pivo ili Coca-Cola? Teško pitanje, prijatelju. Teško pitanje šta je gore. Ne bih znao da ti kažem. Nemate odgovor na ovo pitanje. Kad bi trebao da šaljem nešto ovima u Bonstil, ne znam šta bi preuzeo, da li bi im poslao pivo ili... Iako to su mučenici za koje treba se molimo Bogu da se prizovu pameti, ali... Teško je reći šta je gore od toga. Mislim da je pivo gore, zato što je alkohol. I onda ti promeni hemiju mozga. Pa kako to objasniti? Baš me zanima. Kako hemiju mozga? Pa ti kad piješ alkohol, tebi počne se ljulja u glavi. Evo da ispričam jedan događaj kad sam se zadnji put napio ja. Gostovao ja, to je bilo, tad sam se zadnji put napio, to je bilo 2000 i ne znam koje godine, da li 5. 6. Gostovao ja na Hrvatskoj televiziji u emisiji Na rubu znanosti kod Kreše Mišana. On me zvao i posle emisije, kaže on, ajmo, kaže, popijem neko piće. Znaš, ja došao i on kao, i sjeli mi tamo neki, ja sam bio u hotelu Internacional, tamo su mi ovi iz Hrvatske televizije rezervisali sobu. I ja tamo došao i on kao, aj, kaže, idemo tamo u tvoj hotel, pa ćemo tamo, dole ima restoran, pa ćemo tamo da popijem neko piće, malo popričam, rekao, ajde. I sjeli ja i Kreša u tamo restoranu i dolazi konobar. Kaže, Kreša, ja ću, kaže, ono, pivo ožujsko bezalkoholno. Ja reku, ja ću neku ceđenu pomoranđu. Kaže, uzmi probaj, kaže, viš kako je dobro ovo bezalkoholno pivo. Ja reku, bezalkoholno? Kaže, ja bezalkoholno. Reku, a, ako je bezalkoholno, daj meni jedno, razumiješ. I konobar donese bezalkoholno pivo ožujsko i popijem ja ono pivo. Znaš, pije Kreša, pije svoje pivo, ja pijem moje pivo. Sad prošlo do 20 minuta, brate, vidim ja, meni se manta po glavi, razumiješ, ono, počulo da mi se, znaš, ono, vidim ja, nije mi dobro. Uzim ja onu flašu, razumiješ, ono, pročitam ja dole, kaže 0,5% alkohola. Pazi, 0,5. Ali bez alkohola, znači, to 0,5, to se računa kao da je bez alkohola. I ja reagujem na 0,5. Pazi, ja na 0,5 alkohola u pivu reagujem, razumeš, osjećam, znaš, nisam sad ja bio motka pijan da padnem sa stolice, ali osjećam da mi nije dobro, znaš, ono, manta mi se po glavi, ono. Razumeš? Rekao, Krešo, kakav ti je vreo bez alkohola pivo, bre, čoveče. Pa šta fali? Pa rekao, viš da piše 0,5. Pa šta je to 0,5? Ma rekao, brate, počelo da mi se manta u glavi, znaš. Nemoj da pričaš, stvarno, rekao, stvarno. Tako da, i od onda je to kad čujem bezalkoholno pivo, kakav bezalkoholno pivo, to ne postoji, znate. Tako da, ova klasična piva, ja ne znam koliko oni imaju, da li imaju 4% alkohola ili 2%, nemam pojma, zaboravio sam, znao sam ranije. Znam da vino ima, ne znam, oko 7%, tako nešto, ako se dobro sećam, zaboravio sam. I u svom slučaju, razumeš. E, tad sam se zadnji, nisam se sad napio, sam bio letva, ali ono, nije mi bilo dobro, ono, vidim ono, znaš, manta mi sula, tako da mislim da je pivo gore opcija nego Coca-Cola.